Pa danas je, čini mi se, dosta porasla potražnja za svim proizvodima. Posebno za zelenišem, ima dosta prodaje jaja i farbani jaja, naravno, jel? Tradicija treba je održati. Tako. A inače, mogu vam reći da narod je vrlo siromašan i kupe ono što moraju da kupe. Inače, petak kao petak i veliki petak kao veliki petak je jako dobra pijaca danas, jako dobra pijaca. Znači, svi ljudi žele da, eto, nešto sebi priušte, pa makar za prasnik, a eto tako. Velika razlika od prošle godine, međutim, mogu da napravim neku razliku između riblje pijace i ostalih pijaca, da je ova najskuplja i retko ima robe domaće nego jednostavno preprodavci. Nakoliko prodavaca da nema, one cene drže. Daje se posljednji dinar za Uskrs da se nešto kupi, slabo prodaje, ja prodajem tako nešto od sveća, rasade, to niko ni ne kupuje, malte ne. Mislim, stvarno zaista teška situacija. Kupovina je slabija na odnosu na prošlu godinu, a kupuju sam ono što je najjeftinije i najneophodnije. Neophodno, pa to. Znači, ali opala je uglavnom, cijene su ostale iste, ali je kupovna moć slabija, znači, eto, eto. Ove godine slabija prodaja. Bilo je prošle godine malo bolje. Možda će da bude sutra ili prekosra, baš danas nije nešto.